Ako ste ikada sejali šargarepu i peršun, sigurno znate koliko je ovo seme sitno i prilično je teško rukovati sa njim. Nije lako ravnomerno rasporediti sitno seme prilikom setve. Teško se postiže pravilno rastojanje između semenki ako se seje direktno iz ruke u zemlju, pa se onda uglavnom poseje pregusto. Kasnije imamo dodatni posao oko proređivanja biljaka. Da bi izbegli ove probleme, postoji jedan odličan trik. Seme šargarepe i peršuna se seje u trakama. Trake semena se prave za svakojako sitno seme, a to mogu biti i neke salate, pa čak i neko cveće. Ove trake vrlo lako možemo napraviti kod kuće i to pomoću toalet papira. Treba nam toalet papir i treba nam lepak. Koristite toalet papir 100% celuloza, bez boja i mirisa. Lepak pravimo od brašna i vode. To je ekološko sredstvo i neće smetati semenu. Razvučemo toalet papir i obeležimo odgovarajući razmak na koji ćemo postaviti seme. Razmak za seme šargarepe u redu ja stavljam da je 5 cm. Kada smo obeležili tačkama, na tačke nanosim lepak od testa pomoću četkice. Zatim na svaku tačku lepka stavljam po jedno seme. Gledajte kada kupujete seme da ima što veću klijavost. Kod mene piše 93%, a bilo bi dobro da je i veća. Zatim stavljamo drugu traku toalet papira preko ove da se zalepi. Ostavimo da se osuši. Isečemo tako da dobijemo 2 trake semena. Zatim urolamo i imamo spremno do momenta setve. Napravite ovih traka koliko vam je potrebno. Kada dođe vreme, samo razvucite trake u redove u bašti. Nema veze što je seme u trakama, ono lako klija i probija toalet papir bez problema. Prednost ovakvog načina setve je što se trake lako i brzo postavljaju i nema dugotrajnog saginjanja i setve seme po seme. Osim toga, biljke niču na pravilnom razmaku i neće biti potrebe za čupanjem i proređivanjem. Papir od 100% celuloze se raspada u zemlji i nema nikakvih štetnih efekata. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati,
zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.